dve mačke kako se mrze. Da, ovo je vrlo razigrana i mažljiva. Mene srce potreslo. Joja. Dakle, razigrana nam je na pozicijama, a mažljiva uverena da će pobediti. Dakle, ko će u njih dve pobediti? Dakle, ne znam da li će se potići, ali izgleda kao da će biti nešto vrlo ozbiljno između njih dve. Tako da vidimo utakmicu. Crni Neptune. Brate! O Bože, I žele da sve hoće da se približi! Teško nama, svi gledaju užas. Joj! Ja mislim da će... Što je ovo dobro? Eno razigrane i mažljiva će biti jača. Bog zna ko će pobediti. Evo razigrane, tu nam je razigrana. Ja za mažljivu navijam, naravno. Će da pukne. A ti, Babis? Dakle, Babis je izašao. A ona je šokirana šta se da furi. To je to. Ćao.